Prevozom gradskim putujem do škole, a sa mnom se vozi iz druge klupe đole. Autobus, krcat, spojeva je česta, ni pod razno nema za sedenje mesta. Kad zakoči vozač, letio po stani, počunjevi pravi i nekoj kuglani. Autobus staje, još putnika prima, u konzervi riba, više mesta ima. Da je brži bio i voz čira, misle da je prevoz najgori u gradu. Na ministre ljuti, srušili bi vladu. Posle mnogo muke, stigli smo do škole, zvonimo i modri, ja i ljudi čole. Izađemo takvi, posle vođe svake, kao da staj sam krovu. Ušlo je bar 50. Posle sa drugom.